Znači, u jebo, pa gasi glit. Znači, nije normalno, ljudi. Oko nas šuma, ništa se ne vidi, gabra. Si, ju ludilo, znači. I pozdrav svima ljudi, dobro došli u moj novi video. Danas snijemo najluđi izazov, idemo biciklima, ja i kamerman do futoga. Znači idemo i da... pa nije tamo futog, jel? Idemo da posjetimo isto moju sestru, znači danas je rođendan. Ovi, tako da tu mi je bajs, Lamborghini, nije bajs nego Lambo. Ovo je tu i Gavrin, tako da... A, još je ovdje izgled. Tako da, ovi, javljam se kad izađemo napolje i to je to. Respekt. I krećemo sada, zgazit će nas neka kola. Ajde. Tako da, idemo, odredište nam je Futog. I imam 500 dinara koji ćemo tamo kupiti nešto, ne mogu u mikromarket sad da stajem. Znači idemo... Moj bo ne žedan sam. A? Idemo... Kamermana plaća svakom. Ajde, idemo. Ovako, dresen nije radio. Tako da... Ovaj, nešto idemo, znači sada, odmah to ćemo kupiti kad stignemo nešto i da pijemo, pa ćemo snimati, ono, futo. Idemo i kod sestre. Ovaj, rođendan, još ubrzo možda snima nešto. Ajde. Šta je bilo? Ćao. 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 Stavit će, vjerovatno. Ajde, treba do... Ajde, da treba do... Kaka maga! Maga! Ja! U, lepo nebo! O, gle, znaš kako dobro snimam, brati! Ajde, pić! Ajde, možda? Ali nisam siguran, vidjet ću za neke delove. Sad idemo još ovako. Malo gasa. Znači ljudi odavde najjače. Sam staviš noge ovdje. I pićiš ovako. Ideš lagano. Boli te uvo. Puta. I evo nas, znači već smo na putu. Sad nisam trebao da dajem kamermanu kameru. Jer bi se slupali, vratno jer auti idu. A ovako je, idemo vam ispred, pa ne možeš baš iza snimati, ali nema veze, tako da. E da, inače ljudi, danas vjerojatno završavam pesmu, sutra snijam spot i možda izlazi u nedelju, oko 2-3 vidjet ćemo. A možda i sljedeće nedelje izađe. Ali tako nešto, ujeb to ovdje bara, rupa. Tako da, bacite isto svi like, subscribe. Idemo do toga, najluđi izazovi, tamo ćemo krasti kupus. Tako da, vidimo se kad dođemo negde malo bliže na destinaciju i to je to. I eno ga ludak, ju kako ja vozim bez ruku, ima da padnem, još gledam u kameru. Već smo ovdje negde na izlazu, tako da idemo, ne znamo ni gde idemo, ovaj ko za uljicu da vozi pići, retard. Tako da, tu su njive, izaće nam neki killer clown, najjače, zjebam se. Tako da, joj, već otiš, ja slušam pesme neke, zajebam se, i tu je tu, respekt. Čujemo se kad dođemo negdje još bliže, da ne snimim sve, jer ovdje ću se, aaa, srokati. Ljudi, vjerojatno će ovdje snimati 24 sata kao beskući za kameru, ono. Dobro, aj, nemoj pijući što ću sad dobijem copyright. Tako da, jukrtice, vidite. Linije! Ljudi, znači šta je, ovo mi idemo na Frušku goru, izgleda. Ja ću se srokati ovdje, ao brat. Idem kroz rupe. Sve načenog gavra. Full sprint, samo malo sjelost, da se ne bi sroko. Znači mi smo sad već otišli daleko. Tu smo skoro do Futoga. Fuj to, znači, Futoga. Tako da, krademo kupuse. Jebote, skoro mi palo ovo iz džepa. Tako da, idem se malo poslije još kad dođem. I evo, znači stigli smo već u Futog, buko. Stigli smo već u Futog, a vrst nešto okreće. Idemo do sestri, idemo do Giros, ja ne znam ni gdje, tu nisam nikad ni bio Futog. Znači kao nisam bio. Tako da, respekt. Ju, ovdje se sećam kad smo bili. Jebote.
Sećalo kad smo bili ovde. Kad smo išli do pumpe. Ovaj. Nismo jajke nikad bili. Onda smo u pisaču bili. Ovaj. Tako da, evo, auti prolaze. Tu smo, muka. Tako da idem sad do Birosa. Ja sam samo ću biti sestra. Samo ću biti sestra, pa ovaj vidjet ću. Da, ja ću. Tako da, ujebite. Tako da... Bog te sime, da pokrenem gde si imaš. A? On živi u gradu. Ne. Nego? Svi mi tu pokazuju. Dobro. Možda te odvedem do njega? Ajde, poslije, idemo prvo. Znači idemo prvo do Girosa. I kod Teodore i... Vidimo se posle. I evo, znači ušli smo još dublju futog, znači tu smo blizu Girosa. Ne znam kako se zove Giros, znam sam da je Giros. Tako da, ne znam da li ću prekidati sad jer ja ne znam gde me vodi ovaj gavra. Znači nikad nisam išao ovim putem. Uvijek sam autom išao. Futogu. On se ovo piči negde, boli njegovu. Tako da... Vada ćemo je sresti tu negde. On se požuruje, tako da... I evo, znači konačno smo bukvalno stigli. Skoro se nisam sroko. Neće oni da se snimaju, nema veze. Ove, ih teće za jedno 5 godina. Ne. Lol. Tako da, ovde pišu neki jebi kupus. Morat ćemo krasti kupus, je isto. Ove, idemo kod Simija, znači. Ove, a Gavra Retard kaže da Simi živi u Futogon, živi u vili tamo. A? Kako? Koji kurac. Tako da eto, stigli smo. Iću možda kupiti neki giros, neku zebanciju, tako da... Ovi, javim se malo poslije kad nešto bude zanimljivo. I, ćao! Rade se pregovori! Ajde, pregovaraj! Ovo? Ne može! Neće da mu proda. Ha, retardi. Za 50 može se 102. A do malo pre se svađali, sad... Ne, možda. Sad ću ja kao da ugasim, a zapravo neću. I čao. Ugasio sam. Nije tu. A? I ugasio te. Jesam. Nije. Jesam. Uzet ću ti. To ne može! Bate, už bomba. Evo s bomba. Bomba, bomba. Bomba. Katakomba. Dve bombe. Čekaj, ti ćeš ti zakretati tako. Retardi, znači nisu normalni. I ljudi, idemo sada po Giro, znači izgubio sam se ovdje u Futogu ako me ostave, znači ja moram prespavati na podu, ove se tuku. Tako da, kad odem tamo pod Giros, ja ću vam snimiti nešto, tako da ono... I evo ga, Giros, znači kupio sam Giros Masters, znači... Tako da idemo sad prema nekom igrišu da sednemo, da jedemo i to je to, vidimo se. Ja ću inače spavati ovdje na klupi, ja se ne znam, vratiti do rumenke za Gavru, ne znam. Imam Giros za cijelu noć. Tamo sutra, valjda će biti jutro, idem u školu, pozovem nekog E-klasu da me odveze do kuće, znači, sad ne radi, jebi ga, sad se radi, znači, ovaj, znači sad ću pojesti ovo, i respekt, ju, svetle svetiljke, znači nikad nisam bio ovde, možda i jesam, ne znam, ne sjećam se, tako da, čao, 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 i pogledajte, znači, kakav vred. Ne snijam tebe, beži, beži. Znači nije normalan lik, lik je lud. Mi smo ludi što radimo za njega. I evo, vozimo Lambau na kružnom toku. Tu i Gavra i sestra. Ali ja se vozim Lambau ovdje, ušću se skucam. Ne znam, vidite? Znači kružni tok je bukvalno malo zebancija. Tako da, idem sad se skucam u njih. Alo, ne, ne, u kućnici imam sam prednju. Dobro je, dobro je. A? I unoć, evo, stigli smo sad, ali ne kući, nego kod sestre tu. Znači sad smo u dvorištu. Ne znam da li vidite uopšte nešto, evo, ovdje je svetlo. Tako da... A? Gdje će izađi? Ne da izađe. Alo, čuti. Ju, vidimo se poslije. Znači ljudi, ipak idemo sad kući. Nije normalno, znači mora Gavra kući da ide. Ju, ne znam, sad moramo preko njiva, a? Šta? Šta kažeš? Ajde, znači moramo se žurimo. Pa kad bude nešto zanimljivo, kad odemo tamo u mrakčinu, ću vam snimiti. Ovdje smo još sad u selu, tako da ću kako ćemo preko njiva i onda se prospimo. Valjda ćemo nekim uspjeti. Vidimo se. Ljudi, znači evo nas Gavra me sad osvetljuje, znači mrakčina. Idemo sad ovuda. Valjda ćemo živi izaći odavde.
imalo je puno brda, vidjeli se kako je bilo još ako nas napad neki pas, neki, nemam pojma ni ja, znači onda ono, zbog ga najbali, a ne vezi, bit će se okej, okay. Tako da, idemo po kući pa vam se javljam kad dođem, blizu ili kod kući. Ju, skoro sam pao, znači evo nas, samo idemo, ništa ne vidimo i pićimo, opa, ju. Eno ga Gavro ide da pisa. Ju, palio sam blic, znači mi bukvalno idemo ovako, ništa ne vidimo. Evo, iza nas. Svetlo, možda da se fokusira. A? Šta? Nema veze. Možda da se fokusira. Neće se fokusirati, nema šanse. Znači, bukvalno pogledajte ovo sve oko nas. Evo. Ju, ode Gavrin bajs. Če, evo nam bajsevi. Ono, kerovi, begaju. Znači. Ujebote. Pa, gasi blic. Ne, šta? Ljudi, znači vidimo se malo pa... Čujem nešto da je zvuk neki. Da, da, čuje se iza, aj drži. Ako nas napadnu, mi njih napadamo. Vidi, nema bežanja, znači ako... Stani. Alo, ništa se ne vidi, jebote. A? Pali blic da malo svetliš. Ju, znači ljudi, ja mislim imaju... Si, da. Čekaj. Ne, sam psi nego neki ljudi. Ljudi, ju, još gore. Znači ljudi, ju, skoro pa. Čekajte, blic. Evo ga, znači sad ćemo malo snimiti kako idemo. Znači, nije normalno. On je zajebalo. Da, ali čulo se na video, ja sam čuo. Znači, za nas, oko nas, futog, nismo ni na futogu, ne znam gdje smo. Možda smo iskrenuli negdje, pičku materu, ko zna gdje smo. Znači, ludilo. Još ako vam iskoči nešto, stvarno. Ju. Mislim, i ono je bilo stvarno, ali nije iskočilo još ništa. Bukvalno. I ljudi, nadam se da ste stigli do ovdje. Bacite like, subscribe. Da, bacite brzo like, subscribe. Ima kad 700 subscribera i što više. Ju, sad oko naš šuma. Kreće. Opa. Evo ga. Znači, nije normalno, ljudi. Oko naš šuma, ništa se ne vidi, Gavro. Psi. Ju, ludilo, znači. Vidimo se malo poslije da ne snijem toliko. Ćao. Ju, ljudi, znači evo je rumenk. Ju, tamo neko kući. Čuje se i lajanje pasa, znači već smo tu blizu rumenke. Još jedno, fazom 2 km i onda još do kuće treba ići. Ali tu smo, a ovdje smo bili, pa da. Kaže, pa da ja mu napisam. Puju brdu. What fuck. Znači, sad me ne vidite lijepo. Šta, brati? Tu je tako da... Vidimo se kad dođemo u rumenku. I evo ga, rumenko, stigli smo. Konačno, znači sve iza tamo, ni ne vidi se. Ju, pogledaj odakle smo mi došli. Znači koliko nam trebalo. Alo, 8:52. Prvi, trebalo nam samo pola sat. Manje, nije pa. U 8:30. Ne seri. Da, ono kad si bio rekao. U 8:40 u trenu, 20 minuta nam je trebalo. Ne seri. Nije 20. Da, zašto smo bili brzi, pa slušali smo muziku. I još na zvučnik. Evo sad. A? Voz, da skoro nas voz gadi. Ne, sad se opet čuo. Pa da. Tako da stigli smo u rumenku. I bacite like, subscribe, share, ovo je bio najluđi video. Znači, stvarno, podržite. I ovaj, stigli smo živi kući. Tako da, to bi bilo to od ovog videa nas, da vam se svidio. Bacite like, subscribe, kao što sam rekao. I... E, a? Rumenka je rumenka. I vidimo se u sljedećem videu. Ćao!